Šefe, koji ti je vrag? Skakati bez padobrana je malo opasno, zar ne? Da, mogao bi poginuti. Imate li vi momci rezervu? Duško ima. Stvarno? Ali mislim da ti se neće svidjeti. Ma hoće, daj mi je. Čoveče, molje moj, daj Duško. Važi, šefe, kako hoćeš. Evo rezerve. Hvala ti. O, ne! O, jedničak. Da, zar nisam đubre? Srećan put. Ne, hvala Edi, odvikavam se. Popi piće. Ali ja ne želim piće. Ona želi piće. On hoće. Neću. Hoćeš. Neću. Hoćeš. Neću. Hoćeš. Neću. Nećeš. Hoću. Nećeš. Hoću. Nećeš. Slušaj, kad kažem da hoću, to znači da hoću. Imam te, mali. Hej, gledaj ono. Neko razume šta priča ova patka. Radio sam s mnogo mudrih kvakala, ali ti si odvratan. Ovo je posljednji put da radim s nekim koji ima govorne mane. Ovo znači rad. O Bogu, pitam se ko je on zaista bio. Reći ću ti jednu stvar, šefe. On sigurno nije bio zec. Ni patka. Ni pas. Ni dečak. Ni ovca. Ni detli. Ni maca.